daj mi jednu pivu. Dobro večer, ljepotice. Kaj je ovo? Benny Hill ili Lost in Powers? Izvolim. Hvala. Ne, polako, ja ću. Ne buš ti ništa, Ari, zaboravim. Izvoli. Hvala. Nadam se da večeras neće sve djevojke biti ovako loše raspoložene. Gle, bolje bi ti bilo da se malo smiriš, zato kaj bi mogao izvući deblji kraj. Gle. Djevojko, dopustite da vam platim jednu piću. I vama, dečki, naravno, nema problema. Ostin, kaj otkantaj? To što ste neljubazni, djevojka. Gle, stari, moš mi biti tata, a da ne velim deda. Ne družim se s takvima, Žišku? A ste jako šarmantni, Žišku. Kaj, stari, kaj ti gledaš, pići odade da ti ne zakucam jednu bulju u njonju, ne bu te nigde bio. Valovac jedan neodgojeni, dođi vama da ti tata pokaže kak se to dela. Stoko neodgojena, ne bomo mi daleko stigli s takvom degeneracijom. Još jedno pivo. Mislim da je vrijeme da odete doma. Ne dolazi u obzir. Dolazi.